Da, gradonačelniče, tražio sam od vas ovaj razgovor, jer želim da zaokružimo sedam proteklih dana u kojima ste i vi i grad Pirot doživjeli potpunu afirmaciju. Time neću da kažem da se i ranije to nije događalo, ali sada su dolazili ljudi iz vlade Srbije. Ovde je kod naroda bilo različitih stavova, mišljenja i tako dalje. Vi niste u vladajućoj partiji, vi ste u koaliciji za Pirot, ali su došli ministri koji su rekli ovaj čovjek je najbolji u Srbiji. Dakle, jedna nedelja koja je veoma značajna za nas Piroćance. Ja ću je početi od petka, od onog dana kada ste bili na sastanku, ali ću malo proširiti. Ovih sedam dana su dobar potez premijera Vučića. Apsolutno, ovih sedam dana su dobar potez premijera i vlade. To sam ja više puta istakao i do sada. Doći u Niš i obratiti pažnju na jug Srbije je stvarno velika stvar za ovaj deo zemlje. Prilika da sve opštine ugoste nekog od državnih institucija, ministre i po neke opštine, gradovi i čak i premijera, je sigurno dobar signal. Siguran sam da su se upoznali sa mnogim problemima na terenu i takođe i mi smo imali priliku da mnoge, ponekad čak i po dve delegacije u jednom danu, provedemo kroz Pirot, razgovaramo sa njima, pohvalimo se, ponekad se i požalimo, ali mislim da su se ljudi uverili i potvrdili i videli da je stanje u Pirotu u skoro svim oblastima više nego dobro, naročito u odnosu na ostatak Srbije, a naročito u odnosu na ostatak juga Srbije. Bio sam u petak i prisluškivao, da tako kažem, šta kažu drugi. Utisak je da je gradonačelnik iz Pirota imao odličan nastup, to su govorili vaše kolege, to su govorili i novinari. Hoću da proširim malo. Sveukupno, kako ste to videli kroz prizmu lokalnih samouprava i gradova? Pa u svakom slučaju je bilo dobro što je premijer odvojio vremena da sa svojim saradnicima sasluša sve koji su se javili i svi koji su tamo bili prisutni sa teritorije juga Srbije, mislim na predsednike opštine i gradonačelnike. Mnogi su iznosili detaljno probleme i probleme svojih gradova koji su se manje više zasnivali na problemima nezaposlenosti i potrebe za investitorima. Ja mislim da sam imao nešto drugačije izlaganje i možda je to tako ocenjeno. Mislim da Pirot ima isto probleme sa nezaposlenošću koje ne treba zanemarivati, ali ni približno nismo u takvim problemima u kakvim je ostatak Srbije. I ja mislim da sam jasno rekao šta mi očekujemo od Republike i šta možemo da uradimo za nas i za Republiku. Ajde da vas direktno pitam, da li su vas iznenadili ovih 50 miliona? Pa mislim da nisu, ali ta 50 miliona tek treba da stignu u Pirot i treba da vidimo šta ćemo sa njima, odnosno da li imaju neku namenu ili ne. Bilo je tamo puno obećanja, ja mislim da će se sva ta obećanja ili većina njih ispuniti. Ne želim da verujem da ljudi koji vode zemlju olako daju obećanja i reči. I mislim da ćemo mi itekako naći načina da svrsishodno upotrebimo tih 50 miliona. Ako smo znali da 450 miliona dinara upotrebimo ove godine u investicije preko direkcije, znaćemo i tih 50. Prvi ministar koji je poslao pozitivne vibracije, tako kažem i ocene prema Pirotu i vama, je Ana Brnabić, sa kojom sam razgovarao zahvaljujući pre svega NALED-u, a i vašem učešću u NALED-u. Ona je rekla da je Pirot u mnogim stvarima primer dobre prakse, ona ima izuzetne ambicije i kada je elektronska uprava u pitanju i tako dalje i tako dalje. Naravno, pitao sam je za mnoge detalje. E sad, kad zaokružite sve, kako ste razumeli sve njene poruke? Da ne ulazim u detalje jer ih ima mnogo. Pa ako budemo detaljno pričali o svemu, treba da pričamo dva sata. Tako je. Svi ministri imaju neki svoj dinamički plan aktivnosti, neke svoje projekcije šta će raditi u narednom periodu, pa tako i Ana. Ja Anu znam, da se ne ponavljam, već dosta dugo. Bila je delegacija ministarstva za lokalnu samoupravu pre neki dan u Pirotu. Na tapetu je bio način sprovođenja zakona o upravnom postupku i druge reforme koje nas očekaju u tom domenu sistema elektronske uprave i dobre uprave. Mislim da ljudi ne treba da se bave šta ćemo mi sve raditi ili menjati, treba samo da vide efekte toga, a efekti bi trebali da budu da brže završavaju svoje poslove, da lakše dolaze do podataka koji su im potrebni, da jednostavno
se napravi pomak u radu sa strankama, sa ljudima, sa državnim institucijama i da dobijemo zaista pravi naziv dobra uprava. Ona mi je tada rekla da će Željko Ožegović biti ovde, da će se razgovarati u upravnom postupku. Ja sam i nju pitao, pitam i vas, da li smo kadrovski spremni da realizujemo to što ona želi? Pa i tehnički. Ja mislim da jesmo, ali znate, ne možete od ljudi stalno tražiti više, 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 bolje, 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 a da pri tome smanjujete broj izvršioca i da im smanjujete plate i da im ukidate dnevnice. Dakle, ljudi su osetljivi na svoj standard i moramo da razvijemo nefinansijske motivacije i finansijske motivacije. Treba biti realan, znači ljudi već dosta dugo rade, a plate su im niske. Sa druge strane, možda i jelan koji se u određenom trenutku probudi kod ljudi, on brzo splasne ako nemate neku vrstu motivacije. Tako da, kada govorimo o tome, moramo i taj aspekt jednostavno uzeti u obzir ako želimo da napravimo zaista dobru upravu onako kako su oni zamislili. Jeste vi zadovoljni kako se, što se tiče građanskih dozvola? Kakve informacije stižu do vas kada je u pitanju taj deo e-uprava, kako ona zove? Pa, mi smo u svemu, ili u samom vrhu, ili pri vrhu, ili u gornjoj polovini dobro. Znam da tražite uvek više, pa vas pitam gde još treba nešto da se... Pa ja tražim od onih koji rade, od ljudi više, ali moramo da imamo razumeo za njihove probleme. Drugi ministar koji je govorio o vama, prva rečenica mu je bilo da je Vlada Vasić jedan od najboljih gradonačelnika u Pirotu, što mi je lično prijalo. Bio je gradonačelnika u Srbiji, što mi je lično prijalo, Rasim Ljajić, i rečeno je što je rečeno, hvalio da Pirot rasti i tako dalje. Mi želimo upravo to, da budemo turističko-sportsko-rekreativni centar. Šta ste još u nevezanim razgovorima sa njim čuli, saznali, hoćemo li još nešto da dobijemo, ono što niste rekli medijima? Pa obišli smo hotel, obišli smo bazen, obišli smo stadion, obišli smo kej, obišli smo omladinski stadion, pričali smo o stadionu i o hotelu uz stadion. Rasim je rekao, da je to vaše, sad bi sigurno tu nešto zajednički radili. Sad me malo vraća u neka vremena kad sam ja ubeđivao ljudi iz 1. maja da stadion kompletan, pa i hotel u stadion treba da bude gradski. Pričali smo o projektima koje imamo u ZIP centru, da u potkrovlju ZIP centra napravimo hostel i otprilike smo se dogovorili da vidimo šta je to što nama treba iz oblasti turističke infrastrukture i da sarađujemo sa njihovim ministarstvom, konkretno sa čovekom koji ga je pratio, šef kabineta, da vidimo šta je to realno. Ja imam tu sreću zaista da, evo već dugo sam ovde i manje više sve državne sekretare, pa i ako ne sve, bar više od polovinu ministara, lično znam. To je velika prednost u radu. Pa mislim da je to velika prednost i iz drugog aspekta gledanja je velika prednost, zato što sam možda preboleo taj neki odnos daljine ili velikog poštovanja prema njima. Više sam sad sa mnogima od njih direktan, pa čak i prijateljski nastrojen. Tako da mislim da u tim direktnim razgovorima možemo mnogo toga da zajednički dogovorimo i da iza tog dogovora čvrsto stojimo. Videla se u kontaktu, evo sledeći, Aleksandar Antić, videla se u kontaktu sa njim da se dobro znate. Radi se o oblasti koja je jako bitna i radi se o oblasti u kojoj smo imali šta da kažemo. Imamo to planu koje radi KFE, da dodam vodovod koji takođe radi KFE, posvećena je i hidrocentrala i tu pitanje, šta je tu još rečeno što niste zvanično rekli medijima? Pa vidite, kroz tu posetu mnogobrojnih ministara vidi se kompleksnost funkcionisanja lokalne samouprave i njene nadležnosti. U svim tim posetama smo mi prikazali i rezultate i potrebe i po neki problem. I u oblasti turizma i sporta, i u oblasti energetike, i u oblasti lokalne samouprave i primene zakona i elektronske uprave, i u oblasti van privreda i obrazovanja. Dakle, potpuno kompleksan jedan sistem je lokalna samouprava i ono što svi primećuju i ministri i međunarodne organizacije koje smo imali pre njih kao najavu je da mi imamo dosta ideja, da su nam ideje uvek inovativne, da imamo dobar prilaz problemima i da ne guramo probleme pod tepih nego ih rešavamo. Dakle, sa ministrom smo razgovarali i o obnovljivim izvorima energije i o mogućnosti da u jednom trenutku toplana počne da koristi pelet, dakle obnovljivi izvori koji su tu negde blizu.
I napomenuo sam, on je čvrsto obećao da će to konačno rešiti, da je bruka da se elektrodistribucija greje na struju, da struju primenjuje i koristi za grejanje i još po neke stvari koje možda sad nisu ni za javnost. Da li ste približili malo kroz razgovore bolju saradnju eventualno hidroelektrane Pirot i naše grad, ako uopšte tu postoji suštinski neki problem, osim bazena? I tu smo otvoreno pričali, dakle, niti smo rekli da je sve u redu i da je ljubav među nama, niti smo rekli da ništa nije u redu i da je velika distanca među nama, nego sam ja rekao kakve probleme imamo sa hidrocentralom, vezano i za bazen, vezano za jezero i branu koja se nalaze na gradskom zemljištu, vezano za Toplodolsku reku i tunel, vezano za kej i puštanje vode. Dakle, stavili smo probleme na sto. Kad stavite probleme na sto i kada o njima razgovarate trezveno i bez velikih strasti, onda možete da dođete do rešenja. Ako se ljutite, a mi nismo tu da se ljutimo, onda problemi ostanu bez rešenja. Nekako nam je najnepoznatija oblast o kojoj je govorio gospodin Borko Drašković, direktor Republičkog geodetskog zavoda. Radi se o katastru. Kakva je to situacija? Mi smo počeli onaj geografsko-informacioni sistem, krenulo je sve to. Kako vi to spoznajete i šta tu treba dalje raditi? I Borko je, na sreću, moj stari prijatelj i mislim da je zaista pravo rešenje za generalnog direktora Republičkog katastra, s obzirom da je u praksi dostigao manje više vrhunac u svojoj oblasti, poznaje problematiku, poznaje ljude, katastar čeka dosta velike reforme. Cilj je zaista da i tu ubrzamo i davanje raznih podataka kojim katastar raspolaže i povezivanje sa državnim institucijama i sa lokalnom samoupravom, jer iz katastra sve počinje i u katastru se sve... A mnogi stvari nisu upisane još uvek. I u katastru se sve završava, imate i podzemne vodove, i geografski informacijalni sistem, i legalne i nelegalne kuće i objekte, i industrijsko, građevinsko, poljoprivredno, šumsko zemljište, i satelitske snimke i ko zna šta sve tamo ima. Evo, jedan plastičan prikaz koji on nama rekao, dakle, kaže da u informacijonom smislu jedna katastarska opština u Pirotu, a Pirot ima ne znam koliko katastarskih opština, je teža nego kompletna poreska uprava Srbije u informacijonom smislu. Da. To pokazuje koliko informacija i podataka čuva katastar i koliko je bitno da on bude tehnički opremljen, i čuli smo šta će sve u narednom periodu da se tu uradi sa ciljem da 2020. godine, između ostalog i zbog toga, zbog tih reformi u katastru, na Doing Business listi naša zemlja značajno napreduje. Inače sam pozvan i bit ću u sledeću sredu na predstavljanje novog tog izveštaja Doing Business liste, koji organizuje pre svega Britanska ambasada, bit će prisutni mnogi ministri, a naravno tu je i NALED kao suorganizator. Mislim da ste bili zauzeti, ali nije vas bilo kada je dolazio gospodin Milan Trivunac, državni sekretar, bio u Tigru i Slobodnoj zoni, i dva državna sekretara, oni se zovu Miodrag Poljic i Imre Kern, koji su bili u Slobodnoj zoni i na željezničkoj stanici Dimitrovgrad, oni su iz Ministarstva građevinarstva i saobraćaja. Kakve ste vesti dobili povratne? Imre Kern je bio kod mene u kancelariji dva dana pre toga, Poljicu znam odavno, naravno i Trivunca, on je bio državni sekretar još u Ministarstvu financija kada je bio Dinkić ministar, tako da smo mi svi sa njima, da sam ja svi sa njima, sa svima njima na telefonu, što se kaže. Ono što je dobro, čuli smo od Trivunca da će država stati iza Tigra, to je veoma značajno za naš grad. Što smo čuli od Poledice i Kerna, da je vrlo interesantan projekat logističkog centra koji ima Pirot i Slobodna zona, da ćemo morati da uložimo dosta novca mi kao grad za projektnu dokumentaciju i otkup zemljišta, a da će se oni truditi da finansiraju dalju izgradnju. I ono što je veoma značajno, što možda i ne znate, da smo već dobili poodavno pismo Železnice Srbije i njihovog logističkog uprave, da su i tekako zainteresovani da sarađuju sa nama na upravljanju budućeg logističkog centra. Juče bio Miladin Šarčević. Ja ću da razvijem na dve stvari. Jedna je šta radi lokalna samouprava i druga je šta je do države. Lokalna samouprava je uradila sve ono što je potrebno da se normalno radi u školama. E sad, do države je da menja školski sistem, da još mnogo toga drugog promeni. Kakva su vaše saznanja posle svega? Imao sam utisak da se radi o dobrom, finom čoveku koji želi da radi, ali mislim da će mu biti veoma teško. Pa i Ministarstvo financija, odnosno Ministarstvo prosvete, je vrlo kompleksno. Tako je. 150.000 ljudi otprilike radi u tom sektoru na nivou države,
plus mnoge institucije koje su povezane sa ministarstvom, a koje ljudi doživljavaju da su se odmetnule od ministarstva, mnogi naučni centri i tako dalje. Čuli smo i tu pravce reforme, ali to će ipak morati oni da sprovode, mi ćemo im biti samo partneri. Mislim, što se tiče predškolskog ustanove, osnovne i srednjih škola, organizujemo, plaćamo i to činimo na jedan način bez ikakvih problema, a to su materijalni troškovi škola, da onda stručno usavršavanje zaposlenih, prevoz i da imaju najosnovnije uslove. Dakle, mi to radimo i ministar se uverio da nemamo nikakvih problema i što je još značajnije, nije to čuo iz mojih usta, nego iz usta svih direktora, jer je održao jedan dobar sastanak u gimnaziji sa svim direktorima osnovnih srednjih škola iz okruga. Ja sad ovo pitanje ne očekujete. Sreću me Piroćanci koji znaju da sam bio u Nišu i pitaju kako gledam s Vučićem. Ja sam im rekao dva detalja. Jedan je kada ste govorili da je Vučić u jednom trenutku rekao ti Vladane samo kritikuješ, i drugi kada je naš novinar postavio dva pitanja koja smo dogovorili na redakciji i o kojima vi ništa niste znali. On je rekao, evo Vladane, ti si uključio i novinare. Ja bih rekao da tu postoji neki kontakt koji je veoma interesantan. A dobro, ali... Ili neobičan. On je to ipak obe stvari prokomentarisao sa smehom. Nije izrazio neku ljutnju koja je možda njemu i svojstvena kada tako odgovara. Jedino kog je pozdravio kad je odlazio, pozdravio mene, to verovatno niste čuli, i rekao je čućemo se telefonom oko nekih stvari. Ja mislim da je među nama saradnja na distanci, ali da je normalna. Da je normalna i da je normalno to kada vi vodite grad, a Vučić vodi Srbiju, da saradnja između gradonačelnika i premijera mora bude normalna. Jel nije imao vremena za Pirot? Ne znam. Niste bili u prilici da... Pa napravio je plan obilaska, verovatno mu je bilo značajnije da obiđe Vranje ili Belu Palanku, na neki način i Pirotski okrug, koja je, Bela Palanka je u dosta velikim problemima, nego da obiđe Pirot. Jer pazite, juče smo čuli na jednom sastanku jednu blagu kritiku ljudi iz okruga koji su rekli svi dolazite u Pirot, dođite malo i kod nas, u naša opština. Sad, za kraj, ono što me interesuje, to je generalni utisak. Došli su, otišli, neko obećao, neko nije. Ono što sam čuo juče od ministra prosvete da će se boriti za saobraćajni školski centar, dobili smo 50 miliona. Šta još suštinski materijalno možete da kažete na kraju? Pa mislim da su ove posete bile izuzetno značajne. Dakle, obnovili smo neke poznanstva, istakli smo neke probleme, vezali smo se za neke tačke saradnje i sad mi očekujemo, odnosno ja očekujem da sa svojim saradnicima te minimalne tačke saradnje sa svakom od ovih institucija nastavimo do realizacije. Svi ministri su vam dali time što su pohvalili Pirot i vas, dali nove zadatke. Vi ste već počeli, juče sam bio na saobraćajnici 1, život teče dalje. Normalno, život teče dalje i ono što smo obećali što se tiče građevinske sezone, mi ćemo to da ispunimo, kao što i uvek radimo. Sa druge strane, mi pripremamo budžet za 2017. godinu, uveliko skupljamo potrebe budžetskih korisnika, na neki način ih mi teramo, ajde ljudi, dajte nam te potrebe da vidimo šta planirate u narednom periodu da bi mogli dobro da skockamo i prihode i rashode, i očekujemo da do kraja godine imamo najmanje još dve sednice Skupštine, jedna je između ostalog potrebna i zbog promjena preregistracije direkcije za izgradnju grada, druga će već biti za usvajanje i rebalansa budžeta za 2016. godinu koji ćemo imati i za usvajanje budžeta za 2017. godinu. Jel može dve vruće vesti koje nemaju veze s ovim, sasvim kratko? Može. Ministar Lončar je juče objavio da je smenio 11 direktora bolnica. Naš Goran Petrović nije tu. Goran Petrović uvek isticao dobru saradnju sa gradskom upravom i mi polako dobijamo savremenu bolnicu. Bolnica je u zoni nadležnosti ministra. U zoni nadležnosti lokalne samouprave je dom zdravlja. Dobro, ali dosta toga ste uradili do sada. A ja kao gradonačelnik koji treba da između ostalog brine i o zdravstvenoj negi čitavog stanovništva, sarađujem sa obje institucije, ali nije na meni da ocenjujem da li je direktor bolnice dobar ili nije, da li ga treba smeniti ili ne. Ja svako ko je direktor bolnice poštujem svako ko je direktor i sarađivajuću sa svakim. Ne, govorim o tome da se dobro radi, da je to bila potvrda eventualno da se ne donese odluka o smeni. To sam mislio. Da.
Pa rekao sam, dakle, meni je drago i da bolnica i da dom zdravlja rade dobro i funkcioniš dobro. Ne mogu bez politike na kraju. Poverenik Radmiro Kostić je podneo ostavku. Pa ne bih da komentarišem, ne znam pozadinu i ne znam detalje. I mene je donekle zatekla ta informacija, iako se dugo priča o tome. Smenjena je direktorka nacionalne službe. Za nju mogu da kažem da je po mojoj oceni dobro radila i da je jedna od elokventnih i pismenijih osoba koji su bile na tom čelu. Nisu mi jasni razlozi zašto je smenjena, pretpostavljam da je to deo njihove politike. Gospodine gradonačelniče, hvala vam lepo za razgovor. Ja vam čestitam za sve ono što smo čuli, što nama Piroćancima lepo, a na kraju ono što sam već rekao, novi zadaci prestoje, juče smo obilazili prekjuče teren, u Pirotu se i dalje radi. Dok nema snega, radit će se. Tako je. Vidite da kod mene nema ni euforije, ni likovanja zbog svih tih pohvala. Ja to doživljavam kao verifikaciju truda mene i mojih saradnika u proteklom periodu i drago mi je da to tako ljudi vide i treba nastaviti jednostavno da tako radimo da bi sledeći put kada se budemo sreli sa nekim od državnih zvaničnika ponovo dobili takve ili slične pohvale. Za dobro Pirota i Piroćanaca. Tako je, hvala. Hvala lepo.